Hvala. Da li čekam da muzika stane? Čekamo signal da krenemo. I kad kažemo ovo na kraju, onda aplauz, znaš, ono vrištanje, živo, sultan, Da li vi ljubimo vladu? Sulejman. Evo čekam da skinem zavesu sa lica. Dearly beloved. Molim vas, za trenutak pažnje. Okupili smo se danas ovde da u svečanom činu venčanja danas spojimo dve duše. Dve duše koje treba da se spoje u jedno. Ta jedna duša treba da vlada našim predivnim carstvom još mnogo, mnogo godina. Dok neki od vaših sinova ne preuzmu presto. Želeo sam da kažem nekoliko reči o vama. Predivni, prečasni i veličanstveni Sulejmani. Imao sam veliko čast i zadovoljstvo da sa vama rastem od malih nogu. Imao sam tu sreću da mi vi budete najbolji prijatelj, evo danas i da budem jedan od onih koji će voditi ovo venčanje. Drago mi je što ste mi ukazali tu čast i poverenje i još jednom do smrti ću vam biti veran i zahvalan na svemu što ste učinili za mene. Sve si zaslužio. Hvala najljepše. Mlada, predivna, prelepa, veličanstvena Hurem. Molio bih vas da ponavljate sljedeće reči za mnom. Ankahtu nafsaka. Ankahtu nafsaka. Alal mahril. Alal mahril. Malom. Malom. Da. Dragi Sulejmane, molio bih da vi za mnom ponovite sljedeće reči. Kabiltun nikaha. Da ponovim to. Da. Ja sam Sulejman Veličanstveni. Dozvoljavam sebe da zaustavim za trenutak. Imam par važnih riječi da kažem. Jer je pravi trenutak za to. Draga moja Hurem. Došao je taj trenutak da ovdje stojimo na pragu našeg vjenčanja, našeg braka. Dugo sam bio zaljubljen, godinama to sve traje. Kažu da ljubav čini slijepim. Ja sam kad sam proglasio naše vjenčanje od prije nedelju dana pomno pratio tvoje ponašanje, Hureme. I moram reći tužnim srcem da si me puno razočarala. Ovo je trenutak koji to moram da kažem, jer moram da pratim svoje srce. I ti, Hureme, nisi dostojna da budeš moja žena. Okej. Nisi to zaslužila. Nisi se izborila za moju naklonost, za moje poštovanje, za moje ljubav. Nedelju dana je prošlo, pokazala si izuzetno ružne stvari o sebi. Napadala si na moju užu familiju, tražila si pogubljenje mojih sinova, na moju majku želimo izgnanstvo, da predam carstvo umjesto mom sinu kom pripada, to Ibrahim Paši, a u isto vrijeme moja prava žena je pokazala neke fantastične ljudske vrline, veliku podršku u ovoj teškom trenutku za nju i
potvrdila da će uvijek biti meni vjerna i puno ljubavi prema meni. Tako da tebi ovdje nije mjesto. Dobro, dozvolite mi da se udaljim. Udaljite se, slobodni ste, vi i vaš sin ste totalno slobodni, dajem vam slobodu, garantujem sva prava. A ovo mjesto pripada moje pravoj ženi prvoj. Dođe ovdje pred menom, Hervan. Pa raduj se, majko, ne plaći. Sad želim da proglasim prestolonaslednik ovoga veličanstvenog slavlja, ovoga veličanstvenog sultanata, će da bude naš sin, uvaženi Mustafa. I sada može da... Ne može Sulejmanu Ibrahim Paša, mora da završi nešto po našem zakoniku. Mora da se obnove zaveti. Dobro. Alijas, moramo da venčanje ipak okončamo. Pročitaj ponovo. Obnavljam ovo... Dakle, vaše, dozvolite mi. Jel mi smemo da prisustvujemo? Draga moja, Da idem. ponavljajte za mnom. An kahtu nafsaha, Ahtaktu ansaha, alal mahril malom. aral marklin malon. Srpskom službenom jeziku. Da. Bravo. Dragi Sulejmanu, veličanstveni Sulejmanu, ponavljajte za mnom sljedeće reči. Kabiltun nikaha. Kabiltun, nikada. Imam čast i zadovoljstvo da vas proglasim ponovo, po ko zna koji put, mužem i ženom, i vreme je da se to pozdravi jednim velikim i gromkim aplauzom. Prava ljubav ne pobedi. Bravo, bravo, bravo. Sultane moj. O, taj crvog unuka, kako je lep. Ljubi ga, Mustafa, pa. dođi među nas. Uđite unutra, Sad možemo nastavite sa nastavimo posluženjem. veselje, pravo i žurku do sutra ujutru. Koji pre... Ja. Neočekivani draški oper. Eto ti, dobio sam. Sulejmanu i mene ste iznenadili, ali sam i do kraja bio uz vas. Si bio Majko. ti. A mi ćemo... Izvukli smo. Kume moj, nisam sumnjao u tvoj izbor. Skloni se, ajde, Pavle. Gde je Vendi da joj predam ovo? Gde je? Evo, evo, evo. Evo tu je, Veo ćeš dobro. Evo, draga. Ne, ne. Drago mi da smo ono, Kako si, da je kako upecan si... onaj koji je treba da bude. Ne treba, ne. Ne da spojste, ja sam sine zgranu. Mora se prati zakonik, čoveče. Nije u redu ovo. Sine moj. Da mene ne obavesti njegovom veru. Majke Veru Ibrahima nije obavestio. To je Veran Pak. ono, vezano. Veran Pak. Biće svo vrijeme da ćeš ti da Okej, naravno. malo si na kraju samo ovo sa sudom. Kvazi lisac je pao, to je nevažno. Seli, nek tebi učestvuju na Kako je zebra. pao kvazi lisac? Opereta. Kvazi lisac je uništen, izbombardovan, zgažen. Dajte ti damo To je ako hoćeš to. haljinu ovo. Ne, ne, ovo mi odgovara, jako se dobro znao. Kvazi lisac je pao, Sada idete po nekom... uništen, Sama izbombardovan. mi u krevet. Imamo i taj detalj, draga moja. Ja pao zbog majke. Sedi s sa sinom mojim, popričaj. Pazi, pensedaš moj. Da li hoćete sada tortu da sečem? Žarko, možda određuješ? Vreme za Sad je vreme za slavlje. Hoće da mi pomogne? Žarko, određuj kome treba pomoći. Sklone ovo sa stola. Žarko. Ja sad imam sumoća.
Imaš samo. Imaš dušu. Velike njene golije emocije. Ja bi sad ubio zbog žara. Izrazila mi je... Čekaj, nisam. Mustafa. Nemoj da plastiš nameštaj. Ne rušim, sjekovaću drvo. Okupljanje! Mustafa, pa nisam te tako vaspitala. Nemoj. Kupljanje. Pero, lepo, pošalji, imaš slugu, napiši mu, okupite se, zvaćemo kurira i lepo. Ovo nije civilizacijski. Tako je. Ti nisi došli iz džungle. Da se okupimo svi ovdje. Zove se. Ovo moćno. Moćno, lepi, moj, od uvek je volao glas, od uvek je volao nešto, mamica tvoja, ti je sve omogućila sve. Vidiš, pa nisi ti džabe pravljen u Egiptu. Vidiš da sam bila u pravu. Sam rekla, u Egiptu... Tačno, mama. Da, je mama bila u pravu. U Egiptu, mali, moj put svinge tamo. Joooo. Spremili sam tortu, tanjire. Evo samo daj dečka. Presda treba se poslužiti torta. Treba da se posluži torta. Govori veliki brat. Veliki brat poziva Mustafu i svojima na ispoved.